Jelena, molim te, pojavi se. Zašto još uvijek nema Jelena? Jelena, pojavi se, molim te. Kad sam naglo video svetlo, sve sam Danas je malo drugačiji dan, zato što ja me na skijalištu, kažem da nemam skije, ali ponovno sam drona, idem malo na vrh, želim da snimam, stati hipe se već skija, već prvo da se to snim, da se opremim i tek onda dolazim na skijalište, tako ću kasnim neko vrijeme, ali jednostavno tako je lijep dan, sunčano, čisto nebo, šta je to da se ne snima sa dronom malo. Naravno, ovo mi nisam razmišljao, to je da mi treba telefon s kojim trebam da letim sa dronom. Ja imam onaj stari telefon, tako da on ne može da izgura ove aplikacije. Tako čekam Golcu da mi donese njen telefon i tamo ću i nju da snijem kako skija. I ovan, ekstra. Ljudi, snimao sam s dronom, bilo je odlično. Jako bi čuo zašto sad imam nazad žičara, uspijem se da nagovorim osoblje. Hvala im. Evo ga, instruktor. Jovana Goca Vesić. Šta će meni dron kad imam žičar, pogled kako ih lijepo snijam. Ko da je s dron? Vesiću, nemaš pojma! Svi se sad skijaju, evo i na času vežbaju skijanje. Ja sad moram ići nazad do hotela, uzem opremu i ja da se vratim nazad na skijalište. Tako da malo će me čekati. Ja moram prvo vratiti drona u auto. Uf, sad dobijam flashbackove doma kad su mi obili auto. Bukvalno nikad ništa više ne ostavljam u autu. Ali sad bukvalno mi se ne isplati da idem skroz nazad u hotel sam da bi ostavio drona. Tako da se lagano gubim jedno sat vremena. Da se opet organizujem zbog nekih par kadrova iz vazduha. Iskreno da vam kažem, vredilo je. Volem, volem. Ja što se rekao, trebalo mi je sigurno sad vremena da vratim svu opremu i da uzem novu opremu, ali sam spreman i našao mi celu ekipu i kako kažu, svi su naučili da skijaju sada. Taj jedan čas bio s instruktorom i vi ste naučili svi, a ukupno dva, pokazujem dva, ali se ne vidi. Prvi put svi zajedno idemo u isto vreme kao svi znamo skijamo. Odlično nam svima ide. Jo, vidi ovo malog učenika. Mali učenik. Odlično nam ide, ljudi, ovo je brutalno. Baš mi prija ovo skijanje. Jel, držimo upalo od juče i to baš žestoko. Ja čekam malo da raskrvim. A sad idemo na Kajona. Idemo na, verovatno, moju omiljenu stazu. Opa! Svi smo na broju i dalje, svi smo žide, Goca. Evo je tu. Idemo sad ovaj krug, ovog puta imam i masku. Ja čekam da idem na čas da ja i Eca naučimo paralelno, to jest i ostali isto. Naučimo paralelno skijanje. Ja sam nešto pokušao sam, ali baš mi nije išlo. Ne sviđa mi se ovo nikako. Ni Eca ne može da koči, ne mogu ni ja. Pazi, Eca, ne skrenut u mene. Živi smo, piči Eca, piči, ajde. Odlično, živi smo. Al, previše brzo idem. Je upala mišića. Či nemam koč, bole me noge. Dobre, a? Znači, Eca je pokidala Reifeschluss. Na prošloj jakni smo uzeli novo. A baš je lepa ova. Još vidite, jajca sam izgleda dobili VIP ložu, brate. Što niko ne ide s nama. Možda niko ne želi ne znao. Nešto ludo što možda nije toliko ludo, ali definitivno ludo za mene. Ima jedan mali prostor gdje možda se skoči. I ja hoću zapravo da skoči. Au, valjda neću ništa slomiti. Znači, spreman sam to da padnem, sam da želim ništa slomim. To je sve što želim. Iskreno nervozan sam, ali ajde. Oh my god, oh my god.
živ sam. Uuuu, definitivno to više neću raditi, zato što kako sam odskočio, tačno mi je ovaj planj bio namještan između nogu da se nasadim, ali sam ga izbjegao nekako. Bio dobar pad. Savršen! Mislim, iskreno nisam ubio, ali onaj panj je bio previše blizu za sve. Nemoj padat, molim te, sićo. Let's go! Spremni? Ajmo. Ajme, gled pogled. Ajoj, gled pogled! Aaaaaa! Gledajte ovo, ljudi! Ajde, ne skijem, ajde sedemo do pola sata, javno ubit ćemo se. What is this? Ovaj sunčani deo staze, tj. Sunčana dolina mi je omiljen deo staze. Omiljena staza, ali samo prvi deo. Zbog drugog dela mi uopšte nije omiljena, jer sam tu skoro poginuo. Dolaziš do ove padine. Jako ti se sve otkriva. Zoom. Okej, hvala čiku što me nisi ubio. O, neko se skršio. Oj, oj. Sunčana dolina je meni najmračnija od svih. Right till I can't no more. O, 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 dis pošao. Dis pošao, Blaško. O, o, malo sam prklizo. Evo stiže me Vesće i Jovana. O, evo i Gota. Čago ga. Čago ga, ja sam brz. O, i dalje sam živ. O, ne! Pa ti ću daj! Pa ti ću daj! O, koči! Koči! Watch out! Vesću, watch out, Vesću! Watch out! Pa ti ću daj! Podigo se. Puh, to je snijeg slan. Lataj me! Ajde, skini mi skije. Spasi youtubera. Ajmo, momci, radna snaga. Ovo, to imam 3 pomoćnika. Dobre, još jedno, ajde. A, svak čas, momci, spasili ste youtubera. Da me niste spasili, viš nikad ne bi izašao klip. Dalje mi nije jasno zašto je snijeg žut i slan. Kao što rekao ljudi, Sunčana dolina je najmračnija. Možemo da preskučimo Sunčanu dolinu, zauvek. Bili smo Sunčanu, čekamo instruktora da naučimo nešto novo. Gle kako ljudi, čoveče, Vesić, šta je ovo? Instruktore, zadajemo ti najteže, nauči nas paralelno da skijamo. Ajmo na krst. Kako si uspio da stojiš na prednjem delu skije i da se ovako zagodeš tako? Ajde, pokaži. Staviš jednu. Jaaako podigneš ruku i staviš drugu. Možeš ovako jednu ruku. Namaš. Jer si ti kupio jaknu, ti se slaže s licem, ili si kupio lice, ti se slaže s jaknom? Pa, lice se slaže, više sad s jaknom. Kako će mi se naučiti paralelno, on čovjek skija bez jedne skije? Znači, krenut ćemo svi da radim. Šta je bitna stvar? Kao i do sada težište je na donje. Kad nam je težište na donje, gornja noga može da priđe. Stojiš na donje skije. Dobar dan, komšija. Dobar dan. Je li to neka štafeta? Na kamera. Je li mogu se javiti mami? Može. Mama, čao. Ćao mama. Otkud on čovjek zna moju mamu? Polako napredujemo, evo. Već svi polako klikće nam u glavi i napredujemo. Ali da je mnogo drugačije, prethodnog skijanja jeste. Morate nas naučiti, nismo ovo koristili nikada. Prvi put, ja? Ne radi karavan, pa samo ovo nam ostaje. Dođi da staviš u pravcu kukova. Pravo težu ljudi. Dobro. U redu? Dobro. Ajde. Ti stavite, stoji gore, stoji gore. Stojim gore, evo. Dobar. Nije strašno, jeco. Prvi put idemo svojim na ovu žicu, brate, što vuče. Oj, oj. Za sad smo i kišu sa velikim žičarama. Sad ovo između nogu mi stoji, držim iza muze. Ostali smo se vozamo noću i ostaje samo pančić je vrh koji je ono ekstremno težak, ono sve je zaleđeno. Samo profesionalci idu tamo. A naš ono je kao omiljen karaman, ono spominjali smo već više puta, smo išli preko dana. To ne radi, to je samo za sankanje. I onda nam ostaje samo ovo. Krenuo sam s puta, ovo mi se ne sviđa. Uopšte nije fino kao žičara, možda sam ja pretežak za ovo. Možda stavam cima i zavlači mi se od dupe. Ovo je jako loše zvuči. Jako je smiješno. Me povukao, vrate. Ne, pao sam me dupe, diž me. Pao sam, a sam se ubio. Sad to me neko pregazi, samo mi to fali u životu. Taj neko će biti jeca. Ide jeca, nije jeca, jest. Pazi, ja sam ovdje otpao. Pa ne treba ovdje stani jeca. Ne treba, ja sam pao ovdje, ne vidiš tragove anđela mog. Ja sam ovdje pao. Izađu! Nije mu je liko naučio paralelno. E, Vesić pada. O, živ je. Ova staza je baš dobra. Malo je previše dobra. Malo je previše dobra. Uuu! Uvijek koliko sam brži od njih, oni se ne vidi na kameri. Dobre.
lijepa staza, ali kratka. Jeca sad ustaje je bole noge, stvarno. Evo što nije toliko zanimljak staza, nemaš ni, bukvalno nemaš vremena za pauzu. Dok se na ovoj velikoj žičari sediš, brate, ovdje je pa kao, brate, no. Noge su te napete kad ideš gore, a i kad silaziš. O, ne. Kao znam, ali rođao sam puno. Ako se pita zašto ležim na snegu, nisam pao, ali jeca pao na mene. Jela, boli ovo. A, mesi zna ko ne umro, brate. Ljudi, znaš koje upalo mišiće imamo, znači, raspad sistema. Jel dobro? Evo slikamo Vesića. Ne vidim. Uaaa, kako je dobro! Uslikao sam ti jednu umetničku i to slučajno. Kako ide probam nešto? Jedan pora ovako sam prava ležim. Nemo pozitiv. Znaš kako je dobro! Probaj! Uuu, zavrtlo mi se u glavu, probaj! Vataj! Brate, Jelena! Nemam pet kamera! Nekoj na mene! Stiči ti, Jelena! Jec ima jedna od onih glupih ideja, mislim i moja je malo ideja, a to je da, kada ona bude prolazila ovuda, da se ja zakačim za nju. Loša ideja, kao što rekao. Ajde daj, počuva! Ostala mi tvoja rukavica, jec. Lučio sam prvo, jedan da idem malo brže. Jer uvežbao sam i sad sam već ušao neku zonu komfora. Sad ću malo da idem brže, da prvo. Odlično, ništa mi ne pali. Možda ipak da ja ostanem u zoni komfora. Toliko sam ono se ohrabrao da sam bio u zonu. Što ne bi snimio okučičicu pored mene. Tu sam izgubio kontrolu. Znaš što se desilo, skija se zabalo bukvalno u zemlju. Ovo je to, skija zabodena u zemlju. Znam da ovo logično baš i nema smisla, ali iako sam malo prepao, sad imamo najviši vrh. I to će prilike biti to za danas. Da. Valjda ne, valjda će sve biti okej. Veske, drugi dan vam ide najviše vrh. Samo onaj tamo gori deo da preživimo i to je to. Da, ovo funkcija. Deca se voze u buda. Gle, ogli, klinac vrate, manje od moje skije pet puta. Svi se bojimo, imamo 10% baterije na ovoj kameri. Nadam se, kad se ugasi kamera, će sljedeći kadar biti u hotelu. Ne u bolnici. A idem ja prvi. Dobro, za sada nije strašno. Nije strašno je. Au, ima parmenja, brate. Ide Vesić, jeca. Samo ubrdo uvek. Nije tako strašno. Ljudi, ovo nije ni zanimljivo da snijem. Ovo je easy, easy, easy peasy. Ide, bio dobar pančić. E, onako. Onako. Meni je bilo odlično, či vrhčina, brate. Krivim šta što nisam snimio jedan deo. To ću sad snimiti u ovoj drugoj turi. Vrhčina. Strašno je. Ovaj deo je jako cool. I taj deo želim da snimim iz ruke. A, u veske. Previše brzo idem. Previše brzo idem. Previše brzo idem. Bukvalno, znači ono, jako mi je problem kad snijem, zašto ne poznajem stazu. Znaš ako sam ja ubrzo, nemaš ti pojma. U sekundi sam gledao Vesića, on razmišlja kao sad ću da bacim neku foru u klipu. To sve se desilo možda u jednoj sekundi. Ta jedna sekunda je dovoljno ti pređeš 200 metara, ono brate. I onda sam se izgubio, da li da kočim, da ne kočim. I dok sam shvatio da trebam da kočim, bilo je kasno da kočim. Uff.